Živorad Anđelić, domaćinstvo u kome se trenutno nalazimo, a bili smo ovde 20. augusta, podsjetit ću vas na to pre nego što čujete razlog našeg dolaska, mesna zajednica Ranilović. Tog 20. augusta zabeležili smo priču, a vidjet ćete i u ovim kadrovima koji će pokriti ovaj moj uvod. Zaista ovaj tešku priču u tom trenutku, na svu sreću ovo lep završetak, zato smo danas s tim povodom ovde. Grom je tada spalio deo kuće u domaćinstvu Anđelić, dakle domaćinstvo Živorada Anđelića, tada smo pričali sa njegovim sinom Ivicom. Danas smo povodom renoviranja te kuće došli ponovo u Ranilović da vidimo šta se događa, jer uvek ispratimo ne samo ružan deo priče, nego hoćemo da pokažemo i kad se nešto lepo desi. Ivica nas čeka kao i prošlog puta. Dobar dan, Ivica. Ćao. Pa jeste, evo, podsjetio si me, ti si se smeo i prošli put, iako je ovaj grom spalio pola kuće. Jeste, ali i više od pola. Malo smo se čudili u tom trenutku, ali to je očigledno tvoja priroda da si optimista. Pa šta će? Šta smo tada pričali? Da podsjetimo malo gledalaca. Jel se sećaš ti tog detalja? Ne. A kuća izgleda mnogo lepše nego tog 20. augusta kad smo bili ove godine ovde. Izgledala je, vidio si i sam kako je izgledala. Ruševina totalna. Sad ne može da je poznaš. Oni koji nisu slušali našu priču prošlog puta, šta se desilo? Udario grom 20. augusta, ispalio unutrašnji deo kuće. Kuća je izgorela u potpunosti. Izgoreo je unutra televizor, laptop, dva kompjutera, muzička linija, garderoba moja, komplet. I ono što smo tada konstatovali, a evo sad kad se sve sleglo, imao si dosta sreće ti i tvoja porodica, uprkos toj materijalnoj šteti. Pa imao sam, pričali smo, trebao da dođem sa devojkom tu na ručak. Međutim, zadržali smo se u njenom lokalu, sređivali smo inače tu. Grom je udario direktno u krevet, bukvalno kroz ploču i u krevet direktno. Šta se pričalo tada do danas po selu i u tvom društvu? Pričalo se svašta, sreća kao kad udari grom, sreća, sreća, ne daj Bože niko takvu sreću, ajmo unutra. A tad smo apelovali na neke ljude dobre volje. Da, jesmo. Da pomognu i opština Aranđelovac također, pa mi smo danas između ostalog tim povodom ovdje. Opština Aranđelovac ono kao neće pomoći, ali će se čekati za novac. Čekat će se za novac, međutim oni su pustili pare, brate, za nepuna tri dana. Ponedeljak su došli, izvršili, komisija je izašla, kontrolu, ono, pogledala i popisala. U četvrtak sam ja već imao pare na računu. A kažu da nisu ažurni. Kažu da nisu ažurni, vidite. Pešten je dao dva prozora, zvezda, 100 metara kabla. Sami se javili ili si se obraćao za pomoć? Obraćali su se, ko je išao, nema pojma, dvi drugara, neko je tišao im bez reči. Znači, komšije su pomogli? Da, pomogli drugari, ovo sve kletovanje, krećenje sam radio dosta i sam, pomogli mi drugari. I tako to. Ovo je to najkritičnija soba. Ostalo je još da se stavi lusteri, da se okače prekidači, štekeri, to je neka sitnica koja već ima punu kesu toga, tako da o tome i ne razmišljam, veruj. Garniše, zavese, venecijaneri i tako dalje. Kad sam pitao za te komentare okolo, nije sve jedno sigurno i kažu da kad se ove stvari slegnu i kad prođe neka katastrofa da onda čovjek postane tek svestan šta je moglo da mu se desi. Pa da, jeste. Što kažu, opet bitno je glava na ramenima, zdravlje, najbitnije. Jesu se rodili malo oporavili, smirili? Pa jesu, Keva je bila, Čale tu i tamo, ali Keva je bila teško, baš je bila u loše situacije, bi imala i pritisak, ali opet, dobro je sad, sve to iza nas, tako da. Kad je ovo sređeno sve? Pa sređio sam, Boga mi ima 15-20 dana, juču su lažem, ostao mi je bio laminat, zidove sam sredio, već imao možda i mjesec dana, ali laminat mjesto u ovoj sobi nisam stigao da uradim, pa pošto ja znaš da ne živim ovde, tako da i zbog posla, zbog vremena, ostalo mi taj laminat, tu sam završio u subotu, a ovu sam sobu već sredio odavno, tako da mi nju je ostao neka sitnica, neke ormare i tako dalje, znači ovde sam malo kršio. Dobro, sređuje se, pa je zato krši. Da. Ono što je meni u tom, odnosno sad, interesantno, jer imaš straha možda da se ulazi u sobu, u kuću i to, kad grmi seva, kad kiša pada. Pa mene ne znam, nije strah ni onda bio, znam. Bilo je interesantno i to što roditelji su bili u kući pored. Kući su bili gore u novoj kući, da nisu čuli ništa, pojma nema, brate, ne znam kako je to. Samo prasak. Čulo se kao udarac i posle keva kad je zašla zavesa gori na ovom prozoru tamo, u ovoj sobi, i ona otvorila vrata, tek je onda potegao dim i eksplozija, verovatno pukao televizor, kompjuter, laptop, dva laptopa bilo, to je kompjuter, bilo elektronike, puna soba.
Jer ovaj keš nosiš sa sobom sad ili ostaviš kod kuće, i to je interesantan podatak. Sad nosim za sobom što imam sad, tako da ono što sam imao ušteđenje, to je otišlo, tako da. Još jedan dokaz da ne treba kriti novac ispod stvari u regalu. Nikad. Nisam ni krio ispod stvari, bilo bi ispod linije. Koliko beš? 800 eura. Dobro, ovaj, opština, koliko smo rekli, novca pomogla? 77.000. Dva, šta smo rekli, dva prozora Peštan? Dva prozora Peštan, zvezda 100 metara, kabla. Da li si verovao u pomoć i da li je ovo popravljeno sve što je... Pa u pomoći verovao sam i nisam, otkud znam, ali sam bio siguran da ću to sam da izguram, tako da... Često govorimo da smo se otuđili, da jedni drugima ne pomažemo, jednog lepog primjera, zato sam danas ovde sa kolegama da zabeležimo da ipak, pored svih problema, mislimo i na druge povremene. Pa jeste, jeste. Živorade, dobar dan. Dobar dan, dobro bi došli. Konačno je dobar dan. Dobar. Za razliku od onoga prošlog, ne daj Bože nikom. Što je ono bilo, videli ste. Kakvi su utisci ovaj dva meseca posle? Bili su naopako, ali ipak su mi pomogli koliko je ko mogo. Naprimjer, dali su mi malo nikom... A verovali ste i tad u ljudi, ja se sjećam razgovor ovde na terasi. Ne, pomagali, dali su mi neki pesak tu, neki, znaš, pomogli su me ljudi. Koliko, toliko. Ali smo mi mnogo više, razumeš, morao sam tako, sin se oženio, ja sam mislio nešto... Sada je bolje da provedemo to, ali koliko budemo mogli. Za veselje nikad nije kasno. Nije baš tako, i to se nadam, ako da Bogu zdravlje i sreću. Šta ćemo? Ovo videli ste kako je bilo, dolazili ste, ili kako sad izgleda? Odlično. Šta ćemo? Pomogla opština, pomogla Peštan, to kaže sin Zvezda. Jeste, Peštan je dao dva prozora, sad ne znam da su uzeli kabla 100 metara i uzeli su to lepak, taj to što treba, neki 12 džaka, to je poklon. Jedino i 77.000 od opštine. Ono što Ivica kaže, vaš sin, da je opština brzo reagovala, u 3-4 dana je sve završeno. Jeste, sve to završeno. To često kukamo na tu administraciju da mnogo kasnije, evo jednog primjera, lepog primjera. Ovo je, a ne, ide tu, 6-7 dana je to završeno, dobro, što su dali, to je i za ovo, šta ću. Zadovoljan sam, pa šta, mogu da... Šta kažu komšije? Ha, komšije kaže kao malo, da, ali to je naopako, šteta ogromna, a sad šta ću, ja sam zadovoljan. I ovo sad je kao, obećavaju mi sad skupljaju nešto po selu, to su ovi naši. Sad da vidimo do kraja meseca šta će biti i da će to da dadu. A ne ljudi se nikoga, čoveče, niko mene nije dužan. Hvala svakom ko da i koliko može. A interesuje me te neke čašinske priče. Šta kažu ljudi? Što je udario grom? Koji je razlog po vama? Priča je onda, smo govorili da je udario odžak. Dolazili su naravno i stručnjaci. To je sad zbog ovoga izgleda paketa i ovo. Ti kablovi direktno odakle krenulo. To je bilo tu laptop, bio kompjuter, muzički stup. Stara antena je vijala, stvarno onaj dipol dole stajao i onaj u okolo gore uvatio krov, dalje, kroz nju je prošao kabel, ništa više. Sad kad pada kiša, grmi seva, ali ima nekog straha? Kako je, joj, žena beži, jedna se povratila, no, pa to nije, ti kažem, pošteno. 20 dana čovječa sam uzmirila kaj, boga mi. Strašno je bilo, majkim, ja ti kažem, i ja se sad, pa ja ležu ovde, potežem, ne znam ja gde puca. Ne sam ništa znao, a samo opet je, hvala Bogu kad niko nije bio kući. To je bila tragedija, baš tako, to je bila tragedija naopaka, čuti. Život ide dalje. Šta ćemo, urimo se, koliko možemo i šta možemo. I šta ćemo. Šta je aktualno sada ovde kod vas u selu? Pa šta je, sad sejemo žito, kukuruz sam obro, evo. Bilo kukuruza? Pa, bilo, 40%, 60 nema. Eto, ja njiva ista, prošle godine. Još jedna nesreća koja je svake godine prisutna veće manje ili manje. Imamo svinja, sada evo, hvala Bogu, ćemo pravimo malo ručka. Imam, tako je, ovaca 20, 30 sam imao, prodao sam nešto, imao sa 20. Koljemo redom i šta ćemo? Čistiti. Da se prizimi. Pa kako, bre? Jesu drva spremljena? Pa ne, prodao sam to što imam, moram da spremam druga. Morao sam prodam zbog ovoga, 20 metara. Nemam. Sad moram, imam, ali moram da svečam da vučem ponovno. Koja je bila cena? 23 evra sam bagren dao. Pošteno dolaz sam dao ovima ljudima na repu što idu i tako. Sve to